File dobro bilo. Može da bude svak, nije problem. Posle sloge, boga mi kao melem na ranu. Pa dobro, ja sam i posle prve utakmice protiv sloge rekao da mislim da nema razloga za bilo kakvu paniku i za bilo kakvo nezadovoljstvo, jer ova ekipa ima kvalitet i bilo je samo pitanje vremena kad će da i rezultati da krenu da pokazuju i da prate taj kvalitet. I mislim da smo od ove utakmice u Sremskoj Mitrovici uhvatili onako jedan pravi zalet i mislim da će ova ekipa da ide uzlaznom putanjom, da će iz utakmice u utakmicu diže kvalitet igre. Dobro, ali još jedan detalj koji je jako bitan, a koji se potvrdio i tamo, da se ekipa polako komponuje, mozaik se sređuje, došao je Trkulja, bit će tu još nekih igrača, lakše će biti tebi na sredini terena, lakše i u završnici. Pa dobro, jeste, mi smo imali taj, da kažem, pek da smo ostali jedan bez nekih igrača. Jedan vakum je bio loš. Da, bez nekih igrača, onako iznenada, tu mislim na Kojića, golmana, na Šarića, Nikčevića, igrače za koje smo se nadali, očekivali uticalo. Da će čim odlaze ovdje, igrači. Tako. I onda je ekipa onako postepeno se sklapala, mislim da sada imamo jedan roster, što se kaže, od 20-ak igrača zaista kvalitetnih koji u svakom trenutku mogu da odgovore maksimalno na sve zadatke koji se postave ispred njih. E sad dolazi grafičar, ja bih rekao u dobrom trenutku. Možda ne u pravom jer trebaš malo vremena. Pa dobro, jeste. Mislim da idemo u tu utakmicu kao i svaku da dobijemo. Mislim da smo u dobrom trenutku, da posle pobede na strani, da je raspoloženje u ekipi odlično, tako da čekamo grafičar ovde na ovom terenu našem, tako da dužnici su nam od prošle godine, gledat ćemo da im naplatimo dugovanje sad. Ako je MT mogao da im otme? Naravno, slažem se, pa liga je u suštini takva da su sve ekipe približno kvaliteta. Mislim da u svaku utakmicu odlučuju nijanse, ko uđe malo konkretnije i kvalitetnije u meč, mislim da ima veće šanse da dobije, jer je kvalitet svih ekipa, ajde, velike većine ekipa, dosta približen. To ti osjećaš, iskusan si, kapitan si ekipe. Posle Mitrovice, pretpostavljam da i u slučionici, ja vidim na terenu, vidim po licima futbolera da je atmosfera, da je psihoza mnogo bolje. Sve je to mnogo bitno pred takve jake utakmice. Pred svaku je bitno, ali ajde ovo, ako uspemo, to će da odjekne na najbolji mogući način. Pa jeste, posle prvog kola, kao što sam rekao, stvorila se neka nepotrebna tenzija, mislim onako bez razloga, jer i pored lošeg rezultata kod kuće, mislim da ipak nije igra bila toliko loša koliko se to u gradu i u okolini ovde oko stadiona predstavilo, i mislim da je trebala ekipi baš jedna ovakva pobjeda kao protiv Sremske Mitrovice, da čisto da ekipa dobije neki mir, da imamo 5-6 dana vremena da se spremimo za utakmicu protiv grafičara, da su glave mirne, da su svi spremni, da su, što se kaže, zadovoljni, srećni, i da u nedelju izađemo ovde i da pokažemo. Prilika da objasnim. Ja nisam bio zadovoljan i to sam napisao, imam pravo da napišem, jer znam koliko vi možete, a video sam koliko sloga ne može. Yes. Tako da sam u tome video tu razliku koju je trebalo se vidi na terenu. Jeste, slažem se da... Mislim, ja nisam napisao da ste vi slab tim. Ne, ja sam napisao da ste igrali slabo, a da je sloga mogla da se dobije. Tako je. Bez da podcenjujem slogu ili bilo šta, mislim da je objektivno naša ekipa dosta kvalitetnija od njihove, ali eto, kockice se posložile tako da nismo odigrali najbolje taj meč onako kako smo mogli i kako smo trebali, ali mislim da je to prvo kolo, da smo prošli kako smo prošli. Drugo kolo smo već ispravili stvari, dobili na strani, sad čekamo kući grafičara, ako da Bog, da dobijemo u nedelju i da zasednemo na vrh gore tabele, pa ćemo videti za dalje. Pitaj oca, on i ja smo se radovali sve vreme utakmice. Hvala vam za to popodne. File, idemo na pobedu. Naravno.